Ivan Ivanov, Ivan Iva, i srećan put, jel? Hvala. Ivan Ivanov je negde, aha, vidimo na ulici, je na otvorenom, na zatvorenom. Dobro jutro, Ivane, još jednom. Dobro jutro, Srbijo, dobro jutro kolegama, dobro jutro gostima, dobro jutro našim gledalcima, dobro jutro ljudima, ljubiteljima kulture. Evo, kiša je vesnik kulture. Ako je nešto dobro za kulturu, to je onda kiša. Kiša i dalje pada napolju. Ja sam se sakrio u jednom hramu kulture, hramu omladinske kulture i uopšte kulture. Dakle, kada pada kiša, ili idemo u pozorište, ili idemo u bioskop, ili sedemo u kući i gledamo filmove. I shodno tome tražim način kako da dođem do Kanskog festivala, pošto sam propustio Berlinski festival, našao sam najbolji način. Ako niste reditelj, glumac ili producent koji bi otišao na Kanski festival, možete da odete i kao gledalac. O tome će nam nešto više reći Marija Maksić i o jednom filmskom izazovu, European Film Challenge. Marija, dobro jutro. Dobro jutro, Ivane. Tako je. Ovde smo da bismo predstavili novi krug evropskog filmskog izazova u kom najboljeg nagrađamo putovanjem na Kanski filmski festival. Sve što je potrebno jeste da gledaoci odgledaju 10 evropskih filmova dužih od 52 minuta, postave na europeanfilmchallenge.eu i čekaju 15. april kada proglašavamo kraj takmičenja i pobednika. Takmičenje traje koncipirano tako da je potrebno odgledati 10 evropskih filmova na 10 različitih platformi. Platforma jeste bioskop, TV, internet, svaka legalna platforma na kojoj je sadržaj plaćen. VOD platforme gde se filmovi gledaju na zahtev, kao što je Avadoc platforma koja je dostupna članovima biblioteke, Narodne biblioteke u Beogradu i Gradske biblioteke. Znači, sve što je potrebno jeste da se slikamo, da oslikamo filmove koje gledamo, da treba da bude neki selfie poseban ili samo fotografija ekrana? Može i selfie, može i fotografija ekrana. Fotografija kao dokaz je potrebna da bi bodovi bili dodeljeni. Ali ne možemo da slikamo američke ili iranske filmove ili... Ukoliko je u pitanju koprodukcija sa nekom od evropskih zemalja, ti filmovi dolaze u obzir. Znači, ukoliko je američki film, ali je rađen u koprodukciji sa Srbijom, recimo, tako je, onda film dolazi u obzir. Potrebno je napraviti fotografiju kao dokaz. Za svaki film dodeljujemo 4 boda, za svaku različitu platformu 3 boda. Beldox, kao organizator ovog takmičenja, dodeljuje 3 dodatna boda za svaki dokumentarni film i za svaki film odgleda na Avadoc platformi. Sjajno. Mi već imamo jednog srećnika koji je bio na Berlinalu. Kako se on proveo, kakvi su njegovi utisci? Da, Bogdan, nažalost, nije mogao da bude sa nama danas, ali njegovi utisci su sjajni iz Berlina i preporučuje svakome ko voli film da se prijavi, jer ovo nije samo za filmofile, već i za one koji obožavaju putovanja. Azorna obala u maju je predivna, Kan je, može biti samo izgovor za odlazak tamo. Filmski festival na samoj obali mora je nešto što se ne sme propustiti ukoliko se pruži ovakva prilika. Onaj sretnik koji bude dobio ovo putovanje na Kan, šta podrazumeva taj put? Da li on ima propusnicu za sve filmove, gde može da uđe, šta može da gleda? Tako je. Beldox kao organizator ovog takmičenja snosi troškove puta i troškove akreditacija, kao i smeštaj. Znači, njemu je pobedniku takmičenja dostupno je sve. Nažalost, svetski filmski festivali su takvi da nije dovoljno samo pojaviti se na projekciji, već se karte moraju pokupiti dan ranije, ujutru ili rezervisati unapred, ali sve su plaćene. Dakle, da podsjetimo za sam kraj, do kad možemo da učestvujemo u ovom izazovu? Takmičenje traje do 15. aprila, ovaj krug takmičenja. Nakon toga kreće novi krug takmičenja, ali to ćemo kasnije. Maro, hvala puno na ovom uključenju. Dakle, ne možete spojiti ništa lepše od putovanja i gledanja filmova. Dakle, krenite sa gledanjem, naravno možete gledati i domaće i evropske filmove ili koprodukcije drugih zemalja sa evropskim produkcijama. Toliko za ovo uključenje, a ja idem odmah da odgledam neki film i da konkurišem na ovo takmičenje. Toliko za ovo uključenje, vraćamo se u studiju.